Ovaj program nije namenjen roditeljima, osim ako tinejdžeri odluče drugačije. Poželjno je da deca ispod 12 godina ovaj program prate sa roditeljima. Drage moje i dragi moji, znate li ko su Pundravci? Isi, Suna, Raša i Moca su generacija sa dvojkom i tri nule, sedmaci. To je četverac iz iste škole i iz istog kvarta. No, hajde da ih bolje upoznamo. Isi ima sve što poželi i malo je razmažena. Živi u velikom stanu u kom se svakodnevno okuplja njeno društvo. Snalažljiva je, omiljena i svestrana. Potajno je zaljubljena u Mocu, ali to ne bi priznala čak ni sebi. Moca je sladak i privlačan. Rekorder je u lajkovima na Facebooku i pitanjima na Asku. Obožava košarku. Raša je genije, filozof. Najbolje se snalazi u svetu interneta. Pubertetske bube još ga nisu napale. Suna je prava sanjalica, štreberka. Ima dva uzora, mamu i Isidoru. I ona ima simpatiju, ali taj. Moca je danas u čudu. Neki njegovi omiljeni sajtovi prijavljuju grešku, a samo neki TV programi traže novi PIN kod. Očajan. Raša? Zašto se naš Raša tako zadovoljno smeši? Ovo će te, brate, koštati. Dobro, ne pitam. Samo mi namesti kako je bilo. Da li si siguran? Pristaćeš baš na sve. E pa ovako, hoću da mi tokom cele ove nedelje kupuješ za užinu šta god poželim. Ma daj, si ti poluda. Dobro, ništa onda. Ako nećeš... Dobro, okej. Okay. Ali nemoj da mi traješ makar šta. E... Odlično. A druga stvar je... Hajde, reci, brate, nemoj mi kida živce. Hoću da me pustiš da pobedim u putu oko sveta i to pred Isi, Sunom i celim dvorištem. Za vreme odmora. A to ne. Ne mogu ti dozvoliti. Nisam valjda lud da te pustim da pobediš. U toj igri sam ja, car. Okej. Pa nisam ti ja kriv što ti je Ćale stavio zabranu za te tvoje kanale. A to ti isto radio na laptopu, pa nije ti to do interneta. Kakvu zabranu? Pa nisam neki klijent do meni odraz zabrane. Znači, ne verujem. Hajde sada budi faca i priznaj zašto je Čika Sreta, dobri Čika Sreta, svome sinu Mociki ukinuo prozor u svet delimično. Sećaš ono kad sam dobio čopa iz Matiša? Pa da, sigurno je to. Ne može ništa drugo. Da, sigurno je to. Sigurno. Nego reci ti, Beli, šta si odlučio? Za uslove, znaš. Hoćeš da me pustiš da ti to namestim ili... Hajde da ostavimo na čas Mocu da razmisli o Rašinoj ponudi i da vidimo zašto je i Sunčica danas loše volje. Dobro, hoćeš mi već jednom reći šta se desilo? Hajde, pa zar mi nismo najbolje drugarice? Reci tvoje Isi.
Znaš da sve što kažeš uvek ostaje između nas. Ne mogu, jesi stvarno me sramota. Ma daj, Suno, hoćeš da se ja sad naljutim? Kome ćeš ako nećeš meni? Možda mami Darinki. Dobro, ali zakuni se da nikome nećeš reći. Evo, kunem se u doktor mamu moju. Ne, ti to mene zvala? Ma ne, mama, pričam nešto sa Sunčicom. Daj, ostavi nas na miru. Znaš onog Nemanju iz 8.3? Da, znam, i? Pozove on mene na odmoru kao da mi nešto pokaže. I? Okej, pristajem na sve osim na jednu stvar. A to je? Igraćemo put oko sveta, izgubit ću, ali samo pred Isi i Sunom. I to u sali za fizičko, kad nikog ne bude bilo. Uzmi ili ostaj, mogu ja i bez tih kanala. Važi moć, ali to je samo zato što si mi najbolji prijatelj. Mi ćemo krenuti od onog težega, to je od TV-a. E sad vidi, tebi je Ćale stavio taj PIN kod da na te tvoje kanale. I sada mi moramo da skontamo koji je novi PIN kod. E tu dolazimo do najvećeg problema. PIN kod sadrži 4 broja i to su brojevi od 0 do 9. I to su brojevi su uzastopni, ponavljam to. To je samo 10.000 kombinacija. Uf. Pa ništa, sad nam ostaje samo da iskucamo tih 10.000 brojeva i sigurno ćemo pogoditi. Evo krenut ćemo sa godinom našeg rođenja, to je 2 i 3 nule. Čekaj, ti stvarno misliš da mi kucamo sve te brojeve? Pa završit ćemo kad postanemo punoletni. Pa u tome i jeste fazon. A znam da će dugo trati, ali moramo ovako. Ajde, ne brini se, pa čito sam ja na netu. Pa postoje neki brojevi koje ljudi najčešće stavljaju za te PIN kodove i šifre. Pa valjda čika sreta pripada toj grupi ljudi. Pa evo krenut ćemo od onog što najčešće koriste, to je 4, 3, 2, 1. I evo ga, iz prve. Samo to? Pa to je kod TV-a. Na laptopu ima jedan mali programčić koji pravi tu zabranu, ali lako ću ja njega naći. Oh my. I tako on mene odvede tamo. Kod one česme, u dvorištu, znaš gde? Da, znam, i? Izvadi tablet iz ruksaka i kaže. Pazi sad, ovo će se tebi sigurno svideti. I? I, pusti mi ono, bljak, fuj, poludela sam kad sam videla. Kako je sam umogao, kretin. Pa šta ti je pustio? Pa porno film. Užas. Videla sam sve, ama baš sve. Bilo je užasno. I znaš šta mi je rekao? Znaš šta mi je rekao još na sve to? Pa ljudi se vole. Jesi li ti nekada čula za ljubav? Ljudi se vole. Jesi li ti nekada čula za ljubav? On to mu naziva ljubavlju. Smuči mi se život, bljak. Ma smiri se. Ti dečaci su budale, nemaju oni pojma gde se nalaze. Srećom, mi se družimo sa Rašom i Mocom, oni su kako tako normalni. Raš, alo, šta je bilo? Ljudi se vole, si ti nekad čuo za ljubav? I kao nikada do sada, situacija je zrela za našeg stručnjaka koji ima odlično objašnjenje. U cilju jasnijeg razumevanja situacije u kojoj ste se našli, neophodno je kratko izložiti razvojne periode kroz koje prolazite.
Kao tinejdžeri vi ste u šestoj fazi razvoja, što znači da ste prošli prethodnih pet bezbedno i našli ste se u svojoj 13-14. Godini. Šta je svojstveno vašem ponašanju? Ono što nude porno klipovi, odnosno što se nudi putem medija, praktično kompjutera jeste njemu najbliži, je veštačka slika, odnosno iskontruisana slika ljudi koji žele da imaju neke dobiti. Vi ste u periodu kad je sa vama najlakše manipulisati. I tu može da bude veliki problem. Veliki problem jer muški mozak i ženski mozak ne funkcioniše jednako. Slika muškarca, odnosno ono što plasiraju mediji, je slika moćnika, muškarca koji dominira, a ženski mozak suptilniji, žene sa jednim suptilnijim osjećanjima, mnogo nežniji i mnogo nežnijeg organizma i građe, u tim godinama umeju da budu onda žrtve seksualnog nasilja, odnosno onoga o čemu one ne razmišljaju način na koji razmišlja muškarac koji gleda porno klipove. Da li je to ona priča stručnjaka iz jedne od epizoda o čeonom režnju? Definitivno smo različiti polovi i u glavama. Ček da čujem u kontekstu ove teme koliko se razlikujemo. Ajde, baš me zanima. Kao što smo videli, devojčice drugačije reaguju i imaju osjećanje gađenja na ono što vide, jer to je direktan seksualni čin za koji one uopšte nisu spremne, a sa druge strane imaju želju da se istestiraju, da budu bliske sa nekim, da razmenjuju dodire, da razmenjuju nežnost. I onda dečaci umeju da budu grubi, jer ono što vide i što je slika o takozvanoj ljubavi koja se nudi na sajtovima koji su potpuno dostupni, lako dostupni, može da bude kontradiktorna i da se devojčice osjećaju veoma loše. Ono što mi je značilo da vam kažem je da osjećanje besa koje kolumira kod dečaka, kod devojčice se pretvara u jednu tugu i osjećanje gađenja prema samoj sebi koje može da bude vrlo tegobno. Sad nije da mi nije poznata ta količina besa. Jedno vidimo na tim zabranjenim sajtovima, a drugo je stvaran život. Stvarnost je kad naše drugarice reaguju, poput Cune, a ne poput glumica u tim klipovima. Pohvalan je gest zabrane koji smo videli da brižni očevi umeju da naprave zabranu i da vam je nedostupan kanal, odnosno sajt ili pak ono što želite da vidite. Veoma razumna odluka roditelja, ali i sami znate da ste vrlo vešti i da te sajtove možete pronaći na bilo kom drugom kompjuteru koji nema tu mogućnost. Ono što želim da kažem je da je odgovornost na vama, da razmislite o manipulaciji koja ide iz tog ekrana, da razmislite o svojim postupcima i budete odgovorni, da stojite iza onoga što učinite. Muškarci još uvijek imaju poziciju u kojoj mogu da se lakše kontrolišu i savladavaju svoj bes, za razliku od devojčica koje imaju ulogu da budu poslušne, da budu na neki način, ajde kažem, uslužne i učine ono što se traži od njih. Nespremni ste za ono što vas očekuje, stoga da vas ne bi bolelo jedne i druge, razmislite o momentima kada je dovoljno da bliskost razmenjujete dodirima, da budete jedno uz drugo, da slušate jedno uz drugo, da slušate jedno drugo i da, dakle, ne činite jedno drugome ono što vam se ne dopada ili što prelazi granice. Kapiram, kada gledamo pornografske sadržaje, mi se identifikujemo sa njima. Ajde da obrnemo situaciju. Zamislite sebe sa devojkom u najintimnijem trenutku, oko vas je 15 članova ekipe koja sve snima. Pa ne ide, brate. Bitno mi je da znate da sliku o sebi koju stvarate, stvarate u godinama u kojima jeste. I da slika moćnog muškarca, odnosno žene koja je u poziciji da trpi one scene koje je neko drugi iscenirao i koje se plasiraju kao film, u stvari nisu realne scene i ne trebaju vam sada. Te iste scene, ukoliko se u njima nađete, povlače etiketu i umeju da vas onda vršnjaci etiketiraju drugim imenima. Jeste se prerano iskusili u ulozi za koju niste spremni. Valja sačekati vreme kada napunite 18-19 i kada ćete sve ove stvari moći gledati realnije. Ne izjednačujete fenomene pornografije i ljubavi kao jedno te isto. To su dva totalno različita fenomena.
pornografija gledate kao profit, kao nešto što je stimulativno za ljude koji imaju i itekako velike dobiti od toga, a ljubav je nešto što se stvara, što je proces koji se formira, za koje je potrebno poverenje i mnogo vremena, te često govorim da me nekad i 6 meseci potrebno da upoznajete jedno druge kako biste napravili neku vezu i kako biste mogli da uživate jedno u drugome. 6 meseci je dug period u kome valja biti blizak, ali nikako na način na koji nudi pornografija. To što je u pornografiji ne zove se bliskost, nego otuđenje. To su izveštačene slike, dakle to su scene koje, iza koje stoji čitava jedna ekipa koja podržava ono što nikako ne doprinosi zdravom razvoju vaše ličnosti, nego naprotiv. Doprinosi da se osjećate loše, devojčice zgađane i zgroženo kao što smo videli, a dečaci zapitani zašto to nije u redu kad ono što vide misle da odgovara fenomenu ljubavi. Dakle, to su dve različite stvari, te vas molim da o njima i razmislite na način na koji se ne plasira na medijima. Ajmo, Rašo! Ajde, Raksi! Promaši, promaši! I eto, došlo je i Rašinih 5 minuta. Nekad i mozak zna da igra košarku. Dobro je, dobro je, Rašin. Dobro je, vredno. Ide kamera. 3, 4. Pundravci, epizoda 10, sekvenca 10, kadar 39. Pundravci, epizoda 10, sekvenca 10, kadar 40. Pa čitao sam na netu, postoje neki brojevi koje ljude najčešće stavljaju. Uzbunio sam se. Moje faci.